zove Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to časovničar? Časovničar, jeste, izvoli Marko. Da li vi popravljate stare satove? Da, popravljamo satove, da. Ja imam jedan mali sat na lancu koji se nosi u džepu. Ima jedan problem. Mi smo tu da pokušamo da rešimo, recimo. On sve pokazuje tačno, samo što ne može da hipnotiše. Ne može da hipnotiše? Da. Pa to uopšte nije problem, to moraš da vežbaš. Ali ja sam vežba. I? Hipnotisao si nekoga i sad ne možeš da ga probudiš, jel da? Ne, Nego? evo o čemu se radi. Ja sam bio u cirkusu i jedan mađioničar je hipnotisao jednog čoveka tamo. I on je meni posle poklonio taj sat i ja sam danas pokušao da hipnotiše mog brata. Dobro. Ali nikako nije uspeo. A šta, treba ti naša pomoć šta, da popravimo taj sad da bi opet mogao da hipnotiše, jel da? Da. Pa znaš šta, možemo da ti pomognemo. Dođeš kod nas sa bratom, možda neće da uspe na tvom bratu, da pokušam ja mog brata da hipnotišem. Znate šta sam ja danas uradio, pa hoću da ga hipnotišem? Aha, reci. Igrao sam se s loptom u kući i razbio sam luster. Dobro. Sad hoću da hipnotišem mog brata da prizna da je on razbio luster. Da nije to problem, s njim možeš da se dogovoriš. Sa bratom uvijek možeš da se dogovoriš. Pa ne mogu, on ima samo godinu dana. Pa kako misliš da je uspio da razbije on luster kad ima samo godinu dana? Ko će ti poveruje? Pa ja sam razbio luster, ali ja hoću da on kaže. Ali kako će on sa godinu dana da prizna? Kako će on da kaže mami i tati? Pa zato treba da ga hipnotišem. I šta, da progovori ili da prizna? Da progovori i da prizna. Ali, šta hoćeš da on kaže? Ti hoćeš da on kaže ja sam razbio, ali čili bi mogu on da razbio luster kad je on beba, jel tako? Možda je bacio cuclu pa je razbio. Pa što ne hipnotišeš onda mamu i tatu, a neka oni misle da su oni razbili. Uz osmeh život dobro zvuči.